Ovo je Boschov mikser, jeste on star oko 15 godina, ali je prilično kvalitetan uređaj, pa ćemo zato pokušati da ga popravimo. Vidimo već da je neko pokušavao tu da sređuje kabel izoler trakom, tako da je najvratnije ponovo to problem. Kod ovakvih uređaja se posle odlaganja kabel najčešće namotava, što štećuje izolaciju električne veze unutar kabla. Mikser nije nešto pretarano skup, znači možda košta oko 30 evra, ali ako ga popravimo ostaće neka kinta da možete da izvedete devojku ili ženu, svoju ili tuđu, na neku finu večeru. Mikser na sebi nema šrafove, tako da će morati da radi gruba sila, to jest nož za palačinke. Bez zezanja, znači nož ima prilično dugačku oštricu, sa jedne strane je tanak, sa druge malo tuplji, taman je takav da neće oštetiti plastiku uređaja, može lepo i lako da uđe, da otvori kućište. Ovo je prilično zeznuto jer ima jako puno žabica na mikseru i morate budete veoma oprezni da ih ne slomite prilikom otvaranja uređaja. Ovo je unutra motorčić. Ovaj model miksera ima plastičnu traku koja povezuje prekidač za regulisanje brzine i potencijometar koji se nalazi u uređaju i neophodno je skinuti kako bismo nastavili dalje. Ovo što pomeram prstom je motor i vidjet ćete sa gornje strane kako pomerate motor, tako se mrdaju zupčanici koji nose lopatice za mešanje. Ovo je klizni potencijometar za regulaciju brzine. Ventilacioni otvori se na kućištu nalaze na takvom mestu da omogućavaju da šećer i brašno prodru unutar uređaja, tako da je to neophodno sve očistiti. Ovo je merni instrument koji možete nabaviti za 3 evra. Neophodno je da ga podesite na ohmsko merenje kao na slici. Kada je kabel u prekidu, on će prikazivati broj 1. Instrument prikazuje broj 1 što ukazuje da je kabel u prekidu. Jednom pipalicom dodirujemo viljušku, a drugom oba priključna mesta na uređaju. Kada budemo probali drugu viljušku i oba mesta na uređaju, vidjet ćemo da će u jednom slučaju biti neko merenje, što znači da je druga viljuška u redu. Kabel koji treba promenimo je povezan buksnama, pa ćemo ih raskačiti. Ovaj model miksera na kraju kabela ima jednu kuglu koja služi da smanji tenziju na kabelu prilikom savijenja, pa ćemo to morati da sačuvamo. Kada skidate izolaciju, pokrijete nožem, pravite od sebe da se ne biste povredili. Skinut ćemo izolaciju sa žice u dužini od oko 5 mm. Za ovaj model miksera nam je na kraju kabla potrebna ženska autobuksna dimenzija 2,8 mm. Veoma je jeftina, košta ispod 1 eurocenta i ima dva segmenta, jedan koji hvata izolaciju, drugi koji hvata provodnik. Za stezanje provodnika i izolacije na autobuksni koristit ćemo tanka klešta. Priključimo kabel na kleme na uređaju preko autobuksni. Uradit ćemo ponovo proveru da vidimo da li je promenjeni kabel u redu. Ova žica je u redu. I ova druga je u redu. Kada sklapamo uređaj, moramo da obratimo pažnju u ovom slučaju na onu traku koja povezuje unutrašnji potencijometar i spoljašnji prekidač za regulaciju brzine. Još samo da ga probamo. To je to. Ćao!